Jer svim našim žestokim momcima je Italija bila nešto, kao neki san. I Željko je otišao u Italiju. Tamo je upoznao naše klince, već je on čuo preko neki. Tamo je Pera, Zoka, Mita i našao je tamo neki ekipu Džeparoša. I oni preko da nas šamaraju, šamaru oni za sebe, jel? Uveče, ti idemo kod gazde da predamo. Sad smo radili. Ajde, odu oni. Ljuba sedi još jedan. Kad su ovi sve istrkeljisali svoje, njegov nadimak je od onda valjda i postao glavonja. Kaže on, šta ti glavonja čekaš? Ali ja sam kao za mene, ne za tebe. Ma teraj se bre u pičku, matra, ajde vadi šta si. I ovaj ustaje on kao kupio gard. Kao. A Mirko Šiš gleda i uvati Ljubu za ruku. Sende im brante. Šta je bilo? Sende im brante. Ovog daj meni, ovaj ima muda. Ovaj je pravi, ovog daj meni. I taj dan je nastalo prijateljstvo između Mirka Šiza i Željka i to je prijateljstvo strajalo do Željkove smrti.